mi usko povezani. Prokomentirat ću, ali ću prokomentirat. Prvi put je Mateja danas dobio šansu da ispravi u prodavnicu, da čujemo bar da li čovjek ima ikakav stav. Ajde, pokazuje to, rekao je, neće imati seks. Ajde, nema veze, ponelo te mlad čovjek ime nebi. Ja ću prokomentirati, samo imam jednu ideju za ove što rade ankete. Nek napravi anketu koliko je ljudi dalo cigara. Zato što je ukradu. Pa ja, šta se ti reći. Što se tiče ovoga, danas, on je rekao, niko se nije žalio, bilo zanimljivo. Meni prvo mi je bilo zanimljivo jer je bilo drugačije, ali mi je prošlo kroz glavu da to ne može baš tako. Noća ste ukrali cigarete. Ja sam vidio ko je ukrao. Noća su ukrali cigarete, devojka čekala cigarete. Pa šta mi će lepo ti da sediš ovdje kod lijepog Miće na igri? Ja jesu, ja vidio ko je ukrao. Ja im podelio tu kutiju. Pa nismo ni mi dao. Joj, Milane, pa ja tu kutiju podelio na njih 4. Koliko si dao njoj? 4. 5. 4 cigare. Koliko sam dao? 4. 4 cigare za to. I pokušla jedna sve odmah. A koliko je 20 cigareta podeljeno na 5? 4. Ja mislim da sam 5 dao, no, Sanja. Filipe! A neće stvarno, Irma će do sutra popodne pokući. Ajde ti da prokomentariš, pa ćemo dići ostale. Do kraja tjedna. Ne znam samo kako vas nije sramota da posle 10 mjeseci učešća u realitiju ustanete i pričate, naravno, u glavi imate mišljenje da vi ne želite da se bilo kome zamerate. Ne može. Pa šta ako mi produžimo realiti sada, traje do septembra? Ko Milane, delio sam budžet pre dve nedelje, o čemu pričaš? Ja ću ostati još za vas. Ja neću da se zameram, ja neću da se svađam. Jeste, pa vi ste svi ovdje potpisali ugovor da ulazite u reality. Je li tako? I znate odlično šta ste potpisali, svako od vas. Kad kažem mišljenje da mi neko jebe mater ili da me vređa, što zbog mog mišljenja ne želim biš. Pri tom, Miki, ja sam delio pre dve nedelje budžet, rekao svima lepo šta mislim. Pa šta je bilo danas? Smo zaboravili pre... A šta se desilo danas? Danas mi pričamo samo danas. Danas je bilo u pismu moja odluka na koji način ću ja da podelim budžet. Koja izborna sreća? Nije to ko Karićeo bilo. Obrazložio sam. Ko ti izlačio papiriće? Izlačili su mi papiriće u jednom momentu ja, Sandra i Đedović. Aha. Otkud Sandra i Đedović mogu da dele budžet? Tu su moji papirići, to je moja igrica. Ko su oni da oni dele budžet? Ja sam odlučio da to tako bude u tom momentu. Pa ko si ti da odlučiš ako piše da ti moraš podeliti budžet? Piše da ja na način na koji ja hoću podelim. Pa ne možeš, ti moraš da ga podeliš. Ja sam ga podelio. Ne, oni su ne, to je bila moja pomoć na način da ja odlučim kome ću da dam tako budžet. Ne postoji pomoć kod vođe. Vođa nema pomoćnika, kad bude imao, uvešćemo to. Milane, u pravu si. Naravno, sam u pravu milijardu posto. Naravno da si. Kako mogu Sandra i Đedović da izlače papiriće vođi? Ne mogu, nema šanse. Ako sam ja odlučio. Mogu da dodaju, da pomognu, evo ti ovdje mali budžet. Dodali mi papirić. Papirić su mi dodali. Izvoli. Milane. Jesam u pravu? Ne može. Pa to znači oni su odlučili umjesto njega. Meni je danas, on je izbor za sreću. Niko mi nije odlučio. Meni je danas iskreno, kad sam gledao tu podjelu budžeta, bilo zanimljivo, ali prošlo mi kroz glavu da ne možemo baš da radimo takve stvari. Jer svaki budžet od početka do kraja bi bio zanimljiv, a nije budžet ovdje poslan. Da je budžet poslan, da bi mi imali samo... Uj, on Sandru ne podnosi. Da. Ne voli Sandru, poslaju prodavnicu, ona mu ubira budžete. Pa nemojte da pričate takve priče. Da je budžet od početka do kraja zadruge treba da tako bude podijeljeno, ovaj, vrlo vjerojatno... Ljudi, prekinite s pričom. Vrlo vjerojatno bi veliki šef nama na naša imena dostavio budžete i mi ih ne bi dijelili na takav način kako im ih dijelimo. Kraj realitija jeste malo nezgodan što se tiče budžeta, jer se ljudi ne žele, više istrošeni su jedni drugima da se zamjeraju. Ali opet... Ljudi, prekinite s pričom, treći put govori već i gledam u tebe. Izvoli. Ali opet s druge strane je dobar zato što, mislim dobar, ljudi puno očekuju, ljudi s polja, mi ne očekujemo jedni od drugih, mi bi samo da nam što prije nekada... Pa sad je došlo vreme da se svedu računa, čemu vi pričate? Sveo sam ih podonelj. Ali sad je, da, rezime... I šta sad? I sad sam podelio drugačima. Pa ti si posle svođenja računa imao seks sa Minom, a rekao si neće imati seks ovdje u realitiju jer imam napolju ugovor. Znači, već si slago. Otkud znamo da nisi slago i onda na podeli budžeta? Znaš kako, znaš šta je nešto? Mogao sam bi opet danas da slažem isto. Ujebote ljudi, da ja sjednem. Zašto nisi odabrao te ljude koje si pljuvao da idu u prodavnicu? Ako si pljuvao. Sad je u tome problem. U tome? Pričamo o budžetu ili o prodavnici gde je Milane svako na isti način birao te ljude kad stigne da navedeš nekoga. Jeste svako. Ne. Jeste svako, ja ti tvrdim svako. Šta je nezgodna situacija? Vidi ti kako se to naštima. Ko je dobio velike budžete danas, ko je njega postavio za sve bivši. S kim ona nije bila dobra. Znaš, ona je u šoku kome on dao danas bivše. Ove bože bivše. Gledaj, ja sam rekao danas Matej, meni je žao što sam ušao s njim u konflikt i onako ispričao sam se njemu, njegove porodici. Vrlo vjerojatno da mi opet
da mogu vratiti vreme da mi opet došao na onakav način ispred kreveta i da ono rekao da Lili ušli bi u konflikt. Ali nisam imao namjeru da uđem s njim u konflikt, sve ono što sam rekao za minus stojim iza toga, nisam se mi ni ispričao sigurno. Razumiješ? Dobro, on je bar reagovao, tu je bio okej. Okay. Reagovao je stalo me do mine. Jeste, jeste. U tom trenutku bilo, došao reagovao, ovdje si izdao iza neku koja je krala Rolexe i pa grme se naslovne strane da je prostitutka koja je krala svoje mušterije, ali u njen dečko ništa ovala nije rekao ovdje. Da, ne znam, ne znam o kome se radi. A ono i koje si pičao o Aleksandri Nikolić. Pričao si da ti drugi iz Beča pričao za nju da je krala mušterija. Kakve Rolexe? Neko drugi to pričao. Ja nisam pričao za... Ne znam, stvarno prvi glas mi je to. Hoću kaže kako njemu nije stalo, a ovo me stalo bilo, pa je došao tamo kao... Nisam ja rekao, zamijenio si me za nekog, nisam ja Rolexe spominjao, nisam toliko upućen u šljake. Dobro. Stvarno nisam, da ja sam rekao bi šta ima veze. Nije baš da... Pričam šta ljudi napolju rade, ne volim, baš Milan ne volim ni kad poludim, pa kad kažem svašta, pa onda moram da razmišljam šta sam rekao, ali za to se sjećam da nisam rekao. Niti znam da je bila u Beču, niti s kim, ni šta, ni zašto. Iskren sam. Što se tiče ovoga za minus, svašta sam rekao, vjerojatno njoj nije ugodno da vidi danas da ja dobivam mali, veliki budžet. I mesto. Znaš, očekuje... Mesto si veliki dobil, tako? Očekuje vrlo vjerojatno da ćemo, eto, upravo ja, Mensur, neki ljudi, da ćemo dobiti mali budžet zato što smo, eto, u takvom odnosu s njom kakvom jesmo. Znači se, početak realitije, 15 ljudi bi dobilo velike, ako je svim bivšim dao. To je malo, ajde, Stefan, kad je napravio malo na drugačiji način i bilo je zanimljivo, jer nikad nije bilo viđeno. Barem ja nisam vidio za ove dve godine. I to, znači šta je on ljudima tim rekao? Svi ono što je pričao njima iza leđa ili u pričama, u razgovoru, ne mislim da je ugovarao, nego s Mikijem, to je rekao njima ovdje. Jebi ga, naš ljudi, sad napolju, mi smo ovdje, ovaj projekat je, naravno sad ne da ja pala mudim, ali napravljen je da bi ljudi gledali i da bi to tako bilo kako jeste. I mi smo ovdje zbog ljudi, zbog naroda. Nismo sigurno što veliki šef sam sjedi kući i nas gleda. Ti misliš stvarno da od tebe gotipate posao prodavnicu? Ne. I ljudi očekuju šta je poenta, zato što znam zašto si, Milane, ovako zašto pričaš i zašto onako si možda ljut ili tako nastavljen prema tom budžetu. Zašto ljudi s polja očekuju da pred kraj... Mateja je zadnji vođa. Mogao je da pokida danas. Znači, da pokida. Ne mora od nikoga da vređa, bre, ljudi ovdje. Pa niste vi došli da vređate ovdje. Da onako za kraj kaže svakome ono što misle na neki normal. Jer ljudi mogu jedni drugima da kažu, ima tu par onako ljudi koji ne mogu možda da prihvate neki... Ali ima 97-8% ljudi kojima ako se lijepo kaže mišljenje o njima, oni će ga prihvatiti. Zamisli, stare, da su svi dijelili ovako budžet. Niko ništa ne bi znao zadrziti. Da, nikad... Nije bi to ni da gleda tu zadrziti. Nikad ne bi imali problem oko budžeta i to, mada je meni budžet bio iskreno, meni što se mene tiče, meni bio zanimljiv. Još sam na kraju dobio veliki, pa, meni super. Meni bio, još mi na kraju nije nešto... Dalila Sreta je bila, ima kocka, sve ideš. Da, znaš šta je Milane poenta? Sad razmišljam gdje. Zato što je podjela budžeta nam se pretvorila u igricu. U igricu? Da, da. To je verovatno... Bravo je reč čekao. Razumiješ, leva i igrače. Jedan narod gleda moderne gladijatore, a ne igrače. Razumiješ da se mi veselimo svi. Da će ti biti samo do repliku, da. Vrati, kad se budeš otišao kući, vrati opet podelu budžeta. Ja sam svakome rekao, otprilike i u kom smo odnosu, u kom je stanju naš odnos, kakva je situacija među nama. Evo, uperi mi prstom u jednu osobu koja ja sam rekao kakva je na radu. A znaš šta je nezgodno, Mateja? To me ne interesuje. Pa kako te ne interesuje, dobio si pismo da moraš da bereš osobu budžeta, verovatno. Evo, ja sam ti rekao 7 osoba koje ne podnosim. I šta sad? Pa to nisi pokazao ovde. I što ćemo sada to? Milane, znaš šta je nezgodno? Evo, znači da si dupljak. Tačno. Znaš šta je nezgodno, Milane? Samo nemoj da budeš honorar. Dupljak sam i sve, samo nemoj honorar da budeš. Nakon moje svađe sa Matejom i Minom, nekako dan, dva nakon toga dolazi do njihovog raskida. Ja sam prvi neko koji je pomislio da možda neke riječi koje sam ja izgovorio u toj svađi su Matej onako probudile u svijest što se tiče nekih stvari. Sad zamisli situaciju. Ako sam ja snimljen, da idem onako nervozan prema bazenu i kažem, ma šta jebate, polako dok on shvati, pa preko njenog, one stvari prošlo više njih nego preko njegovog pančevačkog mosta. Bilo sam vas dva se smorili išli kupali. Razumiješ, više njih prešlo nego preko Pančevca. I sad stave mu ljudi to mu uporede sa ovim što ja dobivam veliki budžet. Znaš kako je to za nju? Ali opet ja vjerujem da njega boli, naš koliko kurac i za Minu i za kako je podijelio budžet i za sve živo. I kako ona, šta sad ona misli, ko je koji budžet dobio? Jebe se, čekajte, dečko, ljudi, molim vas. Razumiješ, ima svoj život i neke stvari, to je pokazao ovdje na kraju krajeva i s tim i nekim drugim odnosima, da je najbitniji sam sebi. Hvala ti, care. Ali... Mićo, ako je podelio...